Specifični ciljevi projekta su razmjena informacija u trenutnoj situaciji u vezi sistema za upravljanje kvalitetom među partnerima, razvoj dvojezičnog softvera, organizovanje obuke za mala i srednja preduzeća, kao i sprovedena sertifikacija za primjenu standarda ISO 9001. Naglasak će biti ne samo na izlazima tog softvera, nego i na način upotrebe tog softvera koji mora biti krajnje jednostavan i intuitivan za korištenje, upravo da bismo omogućili implementaciju, prihvatanje sistema kvalitete na svim nivoima ovih mikro i malih preduzeća. Ono što je kruna i suština projekta da se izvrši sertifikacija i praktično po nekoj, da kažemo, vrlo prihvatljivoj ceni dođe u posjed mnogim zainteresovanim malim i srednjim kompanijama da implementiraju sistem kvaliteta. Upravljanje kvalitetom je uvijek veliko administrativno opterećenje za svako preduzeće. Novi softver dobro će doći firmama u operativnom radu, a osim toga olakšat će uvođenje sistema kvaliteta ISO 9001. A projekt sikerét pont abban látom, hogy egy olyan eszköz kerül a vállalkozások számára átadásra, amelyik megkönnyíti azt a folyamatot, amit a minőségirányítási rendszer bevezetése és tanúsítása jelent a számukra. A szereplők nagy tapasztalatokkal rendelkeznek ezen a téren, és én úgy gondolom, hogy ha ezt a projektet végigvisszük, a vállalkozások számára ez egy olyan előnyt fog jelenteni, amelyik nem csak a rendszer bevezetésében, a fenntartásában működik, és ezáltal a tevékenységükben is igen komoly eredményeket fog jelenteni. Izradom i primjenjivanjem softvera pozitivno će se uticati na poboljšanje poslovnih procesa, porast efikasnosti, povećanje prihoda i povećanje zadovoljstva klijenata.